A kakva bi mogla da bude buduća uloga Rusije, Turske i Evropske unije u oblikovanju balkanskog regiona? Kolega Branko Mikašinović je to upitao saradnika nemačkog maršalovog fonda u Vašingtonu, Josefa Wooda. Uloga Evropske unije bi trebalo da bude primarna na Balkanu da bi taj region imao svetlu budućnost. Evropska unija u poziciji da pruži najveću pomoć tom regionu, veću od Sjedinjenih Država, Rusije ili Turske. Unija je prirodni, ekonomski, politički i kulturni partner Balkana. Istovremeno Rusija ima svoje ekonomske i energetske interese širom Evrope, u novije vreme i na Balkanu, potencijalnim ulaganjem u energetski sektor i infrastrukturu pojedinačnih zemalja. To će naravno rezultirati većim i dugoročnim regionalnim uticajem Moskve, posebno u pogledu veza sa pravoslavnim zemljama, mada bi to više moglo da donese podele nego jedinstvo država balkanskog regiona. Uloga Turske je također otvorena u svetlu njenih problema sa Evropskom unijom. Premijer Erdogan je u Nemačkoj, na primjer, nedavno tražio tamošnje turske zajednice da njega vidi kao svog primarnog lidera, a ne nemačku kancelarku. Sličan komentar je imao i turski ministar inostranih poslova o pripadnicima muslimanskih zajednica na Balkanu. Turska će dakle biti suočena sa izborom da uspostavi sopstvenu sferu uticaja na Balkanu, baziranu na otomanskoj istoriji, ili da odigra konstruktivnu ulogu i pomogne Balkanu i sebi da se integrišu u Evropu. Da li bi balkanski region mogao da postane poprište strateških interesa Evropske unije, Rusije i Turske? Mislim da ni Evropska unija, ni Rusija, ni Turska ne žele da vide izbijanje bilo kakvog konflikta u tom regionu, već žele saradnju regionalnih zemalja, političku i ekonomsku. U svakom slučaju, mislim da bi i Rusija i Turska htjele da taj region ostane stabilan i postane ekonomski uspešan, što bi koristilo i Rusiji, Turskoj i Evropskoj uniji. Dakle, Balkanu treba ponuditi evropsku budućnost mira i prosperiteta. Po vašem mišljenju, u kom se pravcu kreće današnja Srbija? Budućnost Srbije je u rukama Srba. Srbija može da izabere evropsku budućnost i mislim da je ona na tom putu, što podrazumeva ekonomski prosperitet i političku podršku Evropske unije. Istovremeno, Srbija ima jake kulturne, verske, pa i ekonomske veze sa Rusijom i ne vidim da tu postoji neki konflikt u pogledu težnje Beograda da bude i u Evropskoj uniji i da ima jake veze sa Rusijom. Naposletku, budućnost Balkana i Evrope će zavisiti od dobrih odnosa Zapada i Istoka i Srbija je tu, verujem, na dobrom putu.